bila kriva. Sva što je govorila ovde za drugari. Hoćeš da uništiš ljubav, ti ne želiš da ti čerka bude srećna. Gde je sada partner, gde je sada moja majka? Samo se igra. Treba da promeniš to, to, to i to. Možda ćemo ući... Volite se, mislim... Ne voli me, da me voli ne bi mi takve stvari radio. Možda samo na ume da voli. Možda samo na ume da voli. A kako ume da voli kurve? Ma misliš da njih voli, on samo njih izije i čutne. Da, a kako mogu da... Hvala se da je džentlmen i da je me kupio ovo, ono, a meni izašla sa svim honorarima. Iz prošle, iz ove sezone, znači izašao ukupno 250-260 hiljada eura, neću da te lažem. Nije se setio za rođendan mog sina. Za rođendan mog sina da pošalju tortu. To bi meni bilo kao da mi je dao 100 hiljada eura. Da stigne torta na kuću na tresu, Željka srećan ti rođendan zove. Evo pogledaj me. Ni to se nije se, ništa. U bolnici kad sam bila, kad sam se borila za život. Uđem na njegov story dva dana. Na učkog sobi on slikao ženu, natrpila se i napisao je i na zadnjice za lander s tom vozom. Nalazi izgovor. Kao nisam htjela da dođem u bolnicu iz razloga što ti kad bi me videla ti pa čivka mogla si da dođem da mi doneseš medu i cveću, da mi donesu gore. Jedva te car, Filip car je kada govorio da ne izmenem onom narodu da me pozove. Aj, Mijana, budi jaka. Ja i šok s ome kada me pozvao. Iz kreveta se digla vesela, srećna. Znam, ti ga voliš, Mijana. A on zna to i zato manipuliše sa mnom. Onda s druge strane kajem se što sam ovom čoveku radila to u realitiju. Bebice, tebe mnogo vola. Sve sam izgubila, sve. Nisi. Jesam. Imaš sebe. Mlada si. Jesam, veri mi, sve sam izgubila, sve. Sa bebicom? S majkom se najstrašnije svađala. Govorila i sve i svašta ovde. Polivala rođenu majku zbog njega. Zato što si volala. Sve sam postavila zbog njega. Ocenjuje me, daj pare tom i tom. Doći ću po tebe, odem kod njegovog prijatelja u dva dana, treći dan pobegne. Ja zovem tako i se stišao da se radim, pa više putujem nego što budem s njim. Ne, vaš odnos je toksičan, Milena. Gde ti sebe, kad si svi... Nije me pozvao dve godine da me biti tako kad ima para. A da je izašao bez honorara i kao što je izlazio, onda me je izvao i dolazio i živali zajedno i sve. A ti ne možeš da mu se odupreš ali ga voliš? Nažalost. Šta ga ti uradi, ti ćeš biti... Ne znam šta treba da mi uradi više, da mu hoće da me veša ovde. Ne znam šta da mi uradi da se mrzim tog čoveka. Znam, Mijana, ali to je već postala i navika i nekako obsesija. Ne znam šta više treba da mi uradi, kunem ti se, ponišavam se. Bacam stvari tu, udaram, čupam se sa ženama, Bože Gospode. Aj, sad će to proći. Dođe ovdje za 102 sata i kaže za mater ono kao u smislu. Rekla si matera kurvetina ako im se to dešava i treba da im se dešava za misli. Da bi svađu preokrenuo, da bi moje komentarisanje matera niti preokrenuo svađu sa njim. Da. Na dominacijama, šta da kažem za Bojanu kad je uvek bila tu za mene, koja mi je najdraža ovde. Ja, tebe... Uste i uskače. Ko sam da kad izlažeš? Šta? Kad izlažeš, non stop uskače. Non stop. Ono veče ušao ovde i izbečio se, promeni lični opis. Ne daj mi da ga zagrlim, a volim ga. Ne znam, on se može samo plaši da ako uči tom u vezu, da ne bude ko pre. A šta kao pre, šta je drugačije ovo što po 24 sata sedi sa mnom i što priča, a ne da mi da ga zagrlim i poljubim? Pa možda misli ako uči u vezu s tom da će ti da napriš neki prebačaj i da ćeš biti drugačije. Kako prebačaj, pa on se nadao prebačaju kad išao kod drveta. On je meni govorio, naš odnos je više i od veze i od braka i od svega. Pa šta radi, išao kod drveta utorek. E to je već. Nije ušao ni jednom u izolaciju dok sam ja ležala. Nijednom. Ali čekaj, ali vidi, tu si pa
Zato što si bila pijena, malo si popela Miksi pa nije tela te dera. Zbog toga nije. Nije tačno, mogao je da dođe da mi donese sok, kiselu vodu i on je bio pijen u milion situacija. I mislio je, nije znao da ću da dođem, da će neko da mi prenese, mislio da ću u četvrtak da mi pusti klip i da ću ja tu da izgorim. Sve radi namerno. Radi namerno, Miksi, ali ne znam, nekako, 5 godina ste u toj šemi, Miksi. Nismo, evo sad ću da ti kažem, 2 godine i 8 meseci nije me pozvao telefonom kako je izašao. Ovdje u realitiju ja se diskvalifikujem zbog njega. On nastavi život, uđe sa slađim prošelinom u vezu. Ne, nego ljudi oko njega, njima smeta tvoj njegov odnos. I ljudi oko njega mu truju glavu 100%. A koji su to ljudi? Pa ne znam, pa njegov slađa plinta, s kim on šampa, nešto. Ne, šampa, budu ništa veli. Možda ga je sramota da ne pogazi dostojanstvo, čast, mamu, da ne pogazi, možda zato se tako ponaša prema tebe. A ja sam mogla da gazim svoju mamu. Pa znam, Miksi, ali dobro, doleći ću ti muškarci. Ali volite mi je na 100%, pa ne bi mogu s tom dima odnose, da te ljubi. Pa ne ljubi me! Sklanja mi iz kreveta, znaš kako? Pa to nisam vidio, Miksi. Ovako ja legnem i on kaže 2 minuta i kaže brojim do 8 sekundi. I onda uzme i ovako nogom, pogledaj ruke, pogledaj ruke. Pogledaj ruke. Pogledaj. Kako me grebe kad odem da ga zagrane? Ona treba lepo da popričate, da kažeš Zola, ja hoću s ovom da popričam. Rekla sam mu. I da lepo porazgovarate o svemu. Rekla sam, on mi kaže, nećemo biti zajedno, ne možemo da se ignorišemo, hvala na tu. Molim, evo minut. Neću nikada budem s tobom, pa onda... Pa što noću s tobom? Pa kaže, baš iz razloga kažem da neću, da ne ispadne, da ti dajem lažnu nadu, pa onda očekuje neke promene, a on radi morbidne greške, pa onda ja iz... Morbidne greške praviš ti greške. Iz toga onda ja teraminac, dajem snikerse, lupetam gluposti, ovdje razumeš? Znam sve, znam, Miksi. Sve te razumem. Ali ajde, proći će sve, mislim da će to sve da se skristi. Voliš nekog u 2 sata na televiziji, roditelji mu gledaju, slušaju i celo svet, ujka moj, bilo ko, priča, hvatala si me za kurac celu noć, neću kurac da ti dam. Ne, strašno. I voliš nekog tako, neću, kaže, kurac da ti dam, kaže, znam ja da tebi kurac samo treba. Ja sam zaklala na slavu velikog šefa i sutradan isto ponovila, u sve na svetu najsvetije, da neću imati seksualne odnose, ne s njim, nego nisak im u realitiju. On je takav, on ima očinsku ljubav, nima oca u sebe. Možda on jednostavno ne ume da voli. On ne zna da voli. Ne zna da voli čovjek, ne zna, on se trudi. On je tebe 100% zavolila na neki način. I voli te. Kako je? I sve radio se. Ma de voli on i tu? On je te samo pravio inat sa njom. Ne, nije tačno. 100%. Zaljubio se plako kad stigla mafina, kad ga ona ostavila s Marko Markovićem, kad ga ih povezali lisicama, plakao kao malo dete. I bacao mafine. I nije spavao noćima i dlanovi mu se znaju, iskakao iz krebeta i anksioznost imao. Pa e, onda me već misli, onda stvarno, onda to njegov, onda tebe stvarno ne voli minjam. Ako je to radio... Vjerujem, ja sam ležala pored njega, lisicama su vezali mene i Zolu, Anitu i Marka. Anita je sve vreme bila sa Markom Markovićem, za ovim blackjackom, on sa mnom za ruletom. On se okretao, zove je, ona okreće glavu, onda napolju s Markom. Da te pitam nešto, ona prođe pored njega kao pored turskog groblja. E, onda on ide sa mnom kod drveta, ljubimo se ovako na blic za pivo, ne znam ni ja šta. I onda ona završi sa Markom Markovićem. I onda on plače. I onda stignu mafine i on ode ispod trema, gleda da li ga snimu u kamere, suzu stiže. Posle mjesec i po dana veze. I ovako bacam mafinu jednu po jednu i gleda da ga kamera od sramote ne snime. Molim. I onda kaže, plačem što znam da moram da se vratim u odnos sa tobom. Da, kunem ti se i kaže i što me je izdala i ovo. I onda se njegov drug na sve to oglašava i kaže da ima emocije prema Niti. Onda Anita ulazi ovdje, ono kurovinski njegovo smese kao smese moje reakcije. Onda zovem nju, on stavlja naočare za sunce, pa koliko ga lažem. Ne, Mijano, ja ne znam, ono ti trebaš što odeš od toga odnosi da nastaviš dalje. Pa hoću. Moraš, pa hitno. Evo hoću da pređem u drugi deo, hoću sve, idem da jedem sad početku. Ajde, pričat ćemo ovih dana. Sutra pričamo, preko danas, preko dana. Sutra, šta, subota? Subota. Nema ništa. Preko dana ćemo da pričamo o svemu. Dođem, molim ja sebi još. Ajde, Miksi. Ni ja nisam za sebi.